možeš ti? Ja sam Visper, mogu da pričam sa tobom? Visper, Visper. Šta možeš ti? Ja sam Visper, dolazim da ti pomognem. Oči sklopiti i Visper će ti pomoći. Visper, Visper. Visper, Visper. Mišji pogled. O, Peggy, kako miran dan. Miš! Miš! Vidimo se kasnije, Peggy! Metla! Tvoja muzička kutija skače, Visper. Skače? Ja sam Visper, mogu da pričam sa tobom. Kako se ti zoveš? Hailey, poljski miš. Ja sam stvarno mnogo užasno iznervirana. Kakva nepravda. Tako je nepristojan. Najgori komšije ikada. Sigurna sam da sam videla miša ispod tepiha. Da li si ga ti video, Ralfe? Da li sam vidio šta? Ljubičastog slona u tatinoj pidžami. Slonovi nisu ljubičasti. I ne nose pidžame. Nije smešno. Ja se plašim miševa. Ako ga vidite, vičite. I pokvario mi je pogled. Hailey, Pst! ali idemo da vidimo gde živiš. Zažmuri. Oči sklopi, Visper stiže i pomaže. Kako divno mesto za život. Čekaj dok vidiš moje gnezdo. Divno je, Hailey. Sa najlepšim pogledom na svetu. Sve do juče. Vratila si se. Da, Markuse, u mom divnom gnezdu koje si ti pokvario. Ja, samo sam napravio svoje gnezdo. Ono mi kvari pogled. Ali ti meni kvariš pogled. Moraš da se Da se selim. preseliš. Ceo dan sam ovo gradio. Ceo dan za ovo. Hailey, tiho. Ako ti se ne sviđa, možeš da odeš. Markuse, Idi ti dlakavi kestenu. Hailey, Markuse, jeste li dobro? Da. Dobro. Mislim da morate da postanete prijatelji. Ne, Ti si kriv. ti si mene srušila. Nisam. Jesi. Neko mudar mora da mi pomogne. Dene, da li me čuješ? Dođi i pomozi mi. Dene, da li me čuješ? Visper zove, potreban sam joj. Bolje da ponesem nešto za jelo. Visper, ja te čujem. Wow, kakav divan pogled. Ćao, Dene. Ćao, Visper. Ovdje je tako mirno. U čemu je problem? Poljski miševi. Hailey i Markus. Hailey je ovde napravila gnezdo. Onda je on došao i sve pokvario. Imam prava da budem tu koliko i ti. Nije trebalo da praviš gnezdo tako blizu. Ali volim A društvo. ja volim da imam lep pogled. Ali sada imam tebe. Kakav je pogled tamo gore? On je Divan. divan. Znam šta ćemo da radimo. Znaš? Preselit ću gnezdo ovde. Ne možeš da živiš na Denovoj glavi. A gde ću onda? Probaj da gledaš na stvari sa druge strane.
može da pomogne. Tako je, znam šta treba da uradiš. Probaj da gledaš na stvari sa druge strane. Niko ne mora da se seli, a oboje imate divan pogled. Savršeno. O, Visper, moj pogled je bolji nego ikada. O ne, još jedna svađa. Hej, hoćeš li možda kod mene na čaj? O, Markuse, vrlo rado. Da li je posao obavljen? Posao je obavljen, Dene. Oči sad zatvori, Visper i drugari rešili su sve. Odoh, Visper. Zbogom, Dene. Uspeo sam. Okrenuo sam globus. I ja sam nešto okrenula. Visper, da li si videla miša? Videla sam dva. Dva? Imamo miševe u kući! Oni više nisu u kući, nego u svojim gnezdima.